Po prvi put u Staropazovačkoj opštini na zatvorenom bazenu u Novoj Pazovi od nedavno postoji program Baby Buć, odnosno plivanje za bebe od 3 meseca do 3 godine. Milena Plavić sa šestomesečnim sinom Maksimom krenula je na plivanje pre samo 2 nedelje sa željom da se njeno dete razvija što kvalitetnije, ali i da se navikne na vodu. Nije ni zamišljala da će tako brzo videti benefite koje donosi ovaj program. Od početka kako smo krenuli na Baby Buć program ovde, naša beba nije znala da drži glavu iznad vode, međutim sa stručnim licem, kao što je Miloš rekao, smo radili neke vežbice i naša beba je sada naučila da drži glavu iznad vode. Čak i kad se kupa u kadi, sada slobodno možemo da ga stavimo i ovako i on će znati sam, evo ga. Kao što možemo i da vidimo, da, snalazi se sam da drži glavu iznad vode. Tako da, a i između ostalog, beba bolje jede i bolje spava nakon treninga, a i generalno noću se manje budi. Program Baby Buć, koji vodi stručno lice, otvoren je pre 2 meseca i organizuje se jednom nedeljno četvrtkom. U početku je odziv bio slabiji jer je novo kod nas, ali brzo je postajalo sve popularnije. Ono što je najvažnije, beba razvija motoriku, jača srčani mišić i povećava plućni kapacitet. Kako se došlo na ideju da se otvori baby plivanje? Program baby plivanja počeo je prvenstveno u velikim gradovima u Beogradu i u Srbiji, ali smo mi našim sugrađanima hteli da pružimo iste mogućnosti s obzirom da smo jedini zatvoren bazen u opštini. I to je u početku malo bilo je dosta razmišljanja kako će to sve funkcionisati, ljudi nisu bili toliko upućeni u sve to. Međutim, vrlo brzo se pokazalo im je zašto je to dobro za njih i uverili su se da je prava stvar za bebi i za mame. Ako imate malo dete, ne oklevajte da ga vodite na ovu vrstu aktivnosti ukoliko vam je u blizini, jer vaše dete će biti zdravo i razigrano, a ujedno je uživancija i za roditelje.